Instagram. Cuéntame, Luis, que me toca. Kako? Ajde u krug. Nemoj kopat! Nemoj kopat! Digni gore! Morat ćemo ravnat lopatom za tobom. Joj, kad buci pokažem, a? Stani sada, da svi... Dobro je. Stani sada. Još malo stani, to. Jer te brko ubati ko zove kao u firu. Tako. Sviđa će li vidi, ja? Ajde, okreni malo. Ajde još. Hoće zbrki brkove skini. Dođu čovječe, radim. Nemoj, pokidat ćeš to. Dobro je. Aj, pusti dol. Pusti dol, kašik. Kako ja, kako ću ti? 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 Kako ću